Mada podiljali jesmo. Ja sam se rodila istog dana kad i Paul McCartney, ali samo 6 godina kasnije. Na seriji? Molim? Super baš. Znači, ovo ima da zahvalimo što smo Sergejevu teritoriju na izvolte dobili. Šta hoćeš sad? Morala sam malo da pojačam da me ne provale. A razvod? Nema ni razvoda. Ajde sad pričaj šta je sve bilo u Muri. A upravo su mi javili da si tamo otpevo za čitav orkestar. Šta ovo bi? Kad čovjek skrene s puta, onda kad prestane da živi u skladu sa svojom suštinom. Znam da se udaješ i znam kako je meni. Praviš se samo. Svi ste isti. Nije tačno. Jeste. Nismo.